Pa Jovana, šta se ovo desilo u Knez Mihajlovoj? Ja sam naletao, ti držiš koncert, šta je ovo? Da, ja sam držala koncert u Knez Mihajlovoj. Rešila sam da pomutim slavu u mnogim pevačicama, pošto nemaju talenta da naprave ozbiljnu lovu u tom poslu. Ja imam sve kvalitete. Ovo što malo još fali ćemo da doradimo. Tako da, u narednom periodu planiram... Eto se svidalo? Da, mnogo mi se svidalo. Ja sam inače neko ko je nastao na ulici. Mene je stvorio narod i zato sam toliko uspela u svom poslu. Zato što mi nije gurao ni jedan ljubavnik, niti političar, niti mama, tata. Jednostavno gurao me narod. Narod me izabrao i napravit ću sad svoj repertoar i s time ću da nastupam jednom nedeljno. Da li ćeš snimiti svoju pesmu? Neću svoju, ali ću snimiti pesmu s jednom velikom zvezdom sledeće godine. Jel da? Da, evo, ekskluzivno. Kako ćete nam otpivati? Ne, ne, ne. Ali će da bude bukvalno pesma Kidalica. Će da bude jedna velika naša zvezda i spot će... Muško, žensko? Žena će biti. Žena će biti. A šta kažeš na ove zle jezike koji kažu vidi blamira se? Kako to? Dobro, to je sve normalno, to je sve normalno. Pa dobro, to mora i da postoje hejteri, oni mrze sebe do 12, a od 12 mrze ceo svet. Meni je to skroz okej. I oni su došli da me podrže. Ti goruća tema, to sam htio da te pitam, sad da iskoristim priliku, isto tako postoje priče da ste ti i Voja lažirali razgovor. Znam, znam. Da se to nije desilo. Kako to komentariš? Pa dobro, svako ima pravo da misliš šta hoće. Mislim, jedna istina, mi smo se razveli, mi smo super prijatelji, fenomenalni smo odnosima i ostaćemo tako doživote, to je to. Svako ima pravo da misli što hoće, mislim, istina je jedna. Sad ja nekog ubeđujem se, ono neću. Neću, jednostavno, meni je super, nikad nisam bila srećnija u životu. Potpuno svesno znam šta hoću i idem ka tome i ponosla sam na sebe i sve ono što sam postigla u svom životu. Mnogo Buk je napravio snimak koji sam ti i ja baš delili smo svog jutarnjeg. Jeste, šta ne mora? Podržali su te? Jesu. Pa mene publika stalno podržava. Mene publika stalno podržava, publika zna da oceni kvalitet i drugo ja kažem ono što drugi ne smiju da kažu. I ono za Rolex što sam rekla, to je sve tačno, svi misle isto što ja. Samo što ne smiju javno to da kažu, ali nije keč u Rolexu. Rolex se podrazumeva, razumeš? Nije keč u Rolexu, keč je, nemam ga, pa nemam ga, meni će Rolex kupiti moj budući partner. Znači, tek očekujemo da bude na tvoj ruku. Budući partner će mi kupiti Rolex. Ja sam kupila sebi stan u centru Beograda za rođendan. Da? Sa parking mjesto, moram da naznačim. Ko živi na... Centar Beograda, to znači... Ko živi na Dorćolu... Traktor, Dorćol. Ko živi na Dorćolu, zna šta znači i parking mjesto. Znači, Jami će ti biti komšinica prva. Da, hoće. Jami mi je već komšinica. Već ne samo Jami. Tu je pokojni Jay, tu je Boris Tadić, tu je Olja Bečković, tu je Marko Jarić, dakle, živopisan kraj. Lepo, lepo, boga mi. Hteo sam da te pitam vezano za jutarnji. Tu je Luka Raco. Luka Raco mi je prvi komšija, bukvalno. Luka Raco mi preko puta mene živi. Ja mi je u Strahinjića ban. E, jes, one dve u... Kako je bilo odnos? Kaži da ste se videle, ono što je bilo oni... Nismo ništa preterano mnogo pričali, a planiram da zovemo emisiju, pošto ja mislim, ne znam odakle je to. To nije smela da izjavi. Mislim, ispala je tu nekako neorganizovana i nije razmišljala o posledicama. Plahovite ispala. Ali ipak ćeš je zvati posledicu ovoga. Vidi, ja mi je velika zvezda i to stoji. To ide na njen obraz šta je ona izjavila. Ja to njoj nisam izjavila, a veruj mi da imam svašta da izjavim o njoj, ali to nikad ne bi uradila. Da. Pa imam. Da, ali nikad to ne bi uradila jer poštujem njen rad i poštujem nju kao osobu. I ispala je neuračunljiva sa time što je to uradila, što je tako rekla. To nije trebalo tako da izjavi. Posebno što ona jako dobro zna kako sam ja napredovala i sve. Što negde bi bilo logično da me podrži zbog svega u životu do sada, kakav smo odnos ona i ja imala, ali to je Jami. Znam da je stalno bilo kod tebe gost. A ne samo to, i neke druge privatne stvari o kojima ne želim da pričam, što bih mogla da otvoreno govorim, ali mislim, ja to ne želim, ja nisam Jami da pričam o tome, to priča Jami. Ja sam Jovana Jeremić, brand. Te ja sam se pitam, uvek govoriš otvoreno o svim temama, da li si ispratila odnos s Darom, Omara, Jelena Karleuša? Nije mi to jasno, što je bilo, ponovo su zaratile? Ponovo su zaratile. Tu su ponovo neki detalji, Jelena nije htjela da detaljiše, Dara je tu izdala neke onako, u njenom stilu neke opaske, znaš već kako to ide, ali eto, generalno što misliš o tim pomjenjima... Ne postoje prijateljstva u istoj branši. Ne postoje prijateljstva u istoj branši. Odnosno, postoje, ako nemate isti interes, Bojana Ristivojević mi je prijatelj. Bojana i ja nikad nismo imali nijednu varnicu, zato što je Bojana totalno drugi tip od mene, i ja od Bojane. A Marić se na kraju ispostavio kao da nije prijatelj. O Mariću ne pričam, mislim dala reč. Znači, o Mariću ne pričam. Ali ja sam mislio da je on neko ko stoji iza tebe, izdajao je.
bio ti je prijatelj i šta se to na kraju ispostavilo, da li možda to će pitaš njega. To će pitaš njega. Ali njegova dela govore za njega i to je to. Moja za mene i to je to. Ja neću Marića pričati. Jeste, ja Mariću nikad neću ružnu reč reći, zato što smo radili zajedno i ja sigurno, mislim da ti kažem, o meni govore moje rezultati. Prosto, možeš ti mene da voliš ili ne možeš, moraš da me poštuješ zbog mojih rezultata, koliko god to nekome delovalo teško. Ali moraju da se pomire da ću narednih 40 godina ja da vladam. Ja sam broj jedan. Šta se desi kada vidiš da čuveni šer krene dole? Kako to rešavaš? Pa dobrom pričam. Dobrom pričam. Dovoljno je samo ja da ustanem, odmah skače. Da. Na početku smo imali prilike da vidimo u raznim kostimima, igrala si na podu, valjala se, malo si se smirila, sada spustila si loptu. Da li je to zbog ozbiljnosti gostiju? Ne, ili... to je zbog mojih godina, zato što se ja ne foliram. Ja sam, sve što sam proživljavala, to sam puštala u program. Znači, ja sam sada zaista se ozbiljila privatno i to je to samo se prikazalo na kameri, u programu i to će biti samo još jače i jače, ali ja se ne poliram. Ja nisam tako bila od početka, vi ste vidjeli sve moje faze odrastanja, ti bar to znaš. Tako da meni je sad došlo sve to prirodno. Da li bi pristala da evo ti djeca ima svoj reality, ona kaže da to nije reality, ali sve u toj formi podsjeća na reality. Da li možemo tebe da očekujemo tako nešto? Ne. Jer ja mislim da bi ljudi poludeli kad bi vidjeli kako ti živiš. Da, ali ja to ne želim. Ne želim. To nikad nećete vidjeti od mene. Jednostavno, ja nikad ne bi mogla da budem deo realitija, niti da snimim realiti u svojom životu, to nije moja priča. Mene ćete vidjeti u ozbiljnim političkim, društveno-političkim emisijama gde na reality način provociram političare. Jer bilo je potrebno da se pojavi neko ko nema dlake na jeziku njih, tetoše voditeljke i drugo, a i kad ih ne tetoše, dovedu ih i maltretiraju ih emisiji. Nije poenta novinarstva da budeš nepristojen. Ja gledam ove po opozicionim medijima velike novinarke koje misle da su velike. Ne, one nemaju informacije, one lažu. I onda maltretiraju gosta koga pozovu, naprijed pozovu Dačića i izdiru se na Dačića. Mu kaže mi, si ti normalan bre, što ideš kod nje bre? Da. Što to ne pokušaju meni da urede? Pa nemaju 2 grama mozga. Prvo, one baš zato što nisu pouzdane i što nemaju znanje, idu na taj bezobrazluk, to nije novinarstvo. One su isfrustrirane, prvo su isfrustrirane, nemaju svoje muževe. Što su ljubavnice uticajnih ovih muškaraca i rađale su decu, tako ne zna se kojim je otac te dece. Što to, ne smije niko da priča u javnosti, pa to je tačno. Da. Šta, pa će oni da kaže što Jovana reklamira? Da, ja sam reklamirala sve na Instagramu, ali ja sam kupila drugi stan. I o meni se zna da nisam kurva i o mom detetu se zna ko mu je otac. A o njima se ne zna koji mi ćale. Zašto se ne zna? Pa zato što su rađale decu oženjenim muškarcima. Pa ne, pa što ne pričamo o tome? Ajde pričamo. Pa ajde pričamo koje moje koleginice su rađale takvu decu i koji ih je gurao sve vreme. Dok je mene gurao narod, njih je gurao neko drugi ili nešto drugo. Znači, ajde o tome da pričamo. I onda takve pozovu Dačića. Ili, oni Vučićem ne smiju da izvode bez tek lista. Dačića maltretiraju. Ja sam gledala sa posljednji put, sram ih bilo. Sram ih bilo. Čekaj, šta sad, što je Dačić dobar? Pa ga maltretiraš, šta? Pa ne dam ti da ga maltretiraš, ne Dačića. Sutri Vučić ili bilo kog. Da li si spremna da prozoveš te žene koje su to radile? Pa prozivam ih sad. To nije novinarstvo. To je kvazi novinarstvo. To je kvazi novinarstvo i svi ti političari treba da ih tuže. Treba da ih tuže, prvo za uvredu treba da ih tuže, jer kleveta ne postoji za uvredu i treba da im objasne, ja im objašnjam da to nije novinarstvo. Oni izvode svoje frustracije, nisu na nacionalnoj televiziji, izvode svoje frustracije na političarima i to što nikad neće imati rejting koji Jovana Jeremić. Ja to sebi nikada ne bih dozvolila. Meni Đilas da dođe. Meni Đilas, nisam ja preuzela. Nisam ja preuzela. Oni nikad nisu ni imali to mesto. Oni nikad nisu imali moje šerove. Nikad. I opet da se rode, ne mogu da imaju moje šere. Njih nije doveo narod. Ma njih nije doveo narod. Njih je doveo Švaler. I taj koji me na takav način pravio decu. Njih nije doveo narod. Njih nije doveo rezultat, rejting. Izvini, nije ih doveo. Dovela ih ili politička veza ili ljubavnička veza. Ja pričam otvoreno o tome. A mene doveo narod. Ja se nisam ni sa kim vozila da bih bila ovde gde jesam. I tu za cijelu Srbiju. I zato im smetam. Jer sam ja jedina, vidiš, uspela. Sveti Vasilije Ostroški ti je tu. Bogom. Bog je rekao ona mora da uspe. Ona će biti ta jedna koja nije tako uspela. Prema tome ja sam spavala sa onim ljudima koje sam volela i nisam spavala da bi bila na televiziji. To mi je dar. Spavala sam s onim s kojim sam volala. I to je to. Bez računa. Da se ne bi Lea mrznula, još ću za kraj da te pitam, koji su planovi? Evo, sumiram utiske, nova godina se bliži, ti si svoju ispunila maksimalno, rekla si maske, masku nosiš, bisere si bacila i evo za kraj da mi kažeš, eto, očekuj nas ludo novo jutro. Jeste, sad za vikend posebno, posebno ovog tvojeg intervjua.
znači to da gledamo, pošto ću ovo da kačim sada odmah, znači da najavimo da gledaju za vikend. E, za vikend bit će ova radnica prebijena iz glova, ispovest, i dovodim očevica koji je bio na mestu kada je eksplodirala bomba u Turskoj, na mestu terorističkog napada, ekskluzivni gosti, pa mislim navikli ste na ekskluzive, vidiš, ja se bavim ekskluzivama. Dok oni pričaju meni i žele da budu Jovana Jeremić, ogovaraju Jovanu Jeremić, da. Jovana Jeremić poslade standarde i to je moja sudbina. Hvala ti puno. Eto, prijetno.